Žao mi je što su ove okolnosti, ali drago mi što mogu da pomognem. Smiri se, smiri se. Sve je dobro, sve je dobro. Dobit ćeš jedno ovo. Polako, polako. Najbolje da legneš. Samo polako. Sredit ću ja to, ne brin. Sad si našla da pričaš. Aj, požuri. Ja sam dole iza skladišta. Kod krana. Dole iza skladišta. Ajde, požuri. Vidim te. Meni dio prosti sve
sve, sve laž, samo ljubav je istina, znaj. Evo, šefe, potpisano. Sad smo suvlasnici. Čestitam, Balša. Davno si ti to zaslužio. Ne bunim se. Ko čeka, taj dočeka. Da nazdravimo. Ajde. Neka se sreća. Nazdravlje. Ja želim da ti nađe neku lepu kancelariju. S pogledom na Kalemegdan. Šta, Lidija je još uvek u Signi? Mislio sam da si oterao. Šta je to bilo? Mali nesporazum, svoju radu. A, baš mi je drago. Dobra je ona. I verna ti je, ko pas. A sad mogu da ti kažem da će i ovo sa tužiteljkom Nestorović izgleda da bude samo mali nesporazum. Kako? Kako? Vidjet ćeš. Obećavam. Dobro, idem. E, moj Simonović, samo znaš da vičeš, da pretiš, a nikad na kafu da pozoveš. A. Dobro, ajde sad. Šta je bilo, bilo je ovdje. A ono što ste pričali za onu rekonstrukciju, to sam odugovlačili, razvlačili, evo, sad je gotovo. Za koji dan imaš novu vladu? Eto, nadamo se da možemo da obnovimo saradnju. Da li zemljište Dunava može da bude prebačeno u građevinske parcele? Pa, to će biti sređeno. Dok ne središ, nosi se u pizdu materinu. Čuo si. Dođu gosti iz Beograda Žižiću. Ko god da se pojavi, se odmah zove. Teraj. Na splavu nam je prošle godine bilo divno. Što bi menjali ono? Da, tebi je bilo divno zato što nisi vidjela koliko su krali i konobari i gazda. A što onda nisi pričao s njim? Pa da. Oni bi se mnogo potresli. To što Lidina firma hoće da plati, pa ne znači da treba da ih čerupaju. Ne vrini, tata, pripretit ću im ja. Ako zatreba, zvaću i Nikolu u pomoć. Zemlja zove Džonija, zemlja zove Džonija. Nećemo više se svađamo, važi? Pa onda idem, znaš. Samo hoću se sve vratiti u normalu. Šta znači normala, majke? Ne znaš da njih dvoje slušaju po komšiluku. Ništa ja ne slušam po komšiluku. Mene to ne zanima. Eto vidiš. Ništa njega ne zanima. Dakle, splav. Splav dogovorili smo se. Dogovorili smo se. A šta će? Moram da idem. Ajde. Trebalo je da odeš na posao.
Najgore što sad možeš da uradiš je da se zaključavaš u stanu. Sad nema nazad. Znam da nisi htjela, ali desilo se što se desilo. Idemo dalje. Samo treba da kupiš novi tepih. Vidi, važno je da uspostavljamo poverenje, ti i ja. Još nas dosta posla čeka. Probaj me. Dobar sam ja prijatelj. Ko te muči? Hoćeš da maknem kašaninu? Boli me na kurac za kašaninu. Onda Nikolu? Nema njega da diraš. Dobro. Ti samo reci, ja sam tu. Jovana. Ja sam ti prijatelj. U meni imaš najboljeg saradnika tužilaštva kakvog možeš da zamisliš. Ti i ja. Imamo još mnogo stvari da pozavršavamo. Hoćeš da idem s tobom? Sačekaj me tu. Vladane? Ono je Mirčev. Ne mogu da ga nađem. Pa juče smo razgovarali i otišao je za Mladenovac. Šta će ti on? Lagao nas je. Zdravi kao dren. On stoji iza svega. Slobodio se Ilića. Slobodio se Kerkeza. Sad sam na redu ja. To nema nikakve logike. Zašto bi on to uradio? A zašto se pretvarao da umire? On mora da stane. Ne sme više niko da strada. Sećaš se Žižića, predsjednika sindikata? Da. E pa ovi momci što su oko Mirčeva, to su Žižićevi sinovi. Nađi Žižića. Naći ćeš i Mirčeva. Dobro. Možda se čuvaš, Fera. Vrati se u grad. Idem. Javi se. Hoću. Slušaj me pažljivo. Jovana.
Šta hoćeš, Nikola? Hoću da razgovaram. O čemu? Nemam pojma, čemu hoćeš? Pa šta hoćeš od mene, Nikola? Čuješ što te pitam? Ajmo na piće. Ako ti sad kažem da, obećaj mi da ćeš me posle ostaviti na miru. Obećaj mi. Ajde. Ciga će ti čuva leđa. Pazit će na tebe. Ali hoću da ga uvedeš u Sivnu. Nije neka pamet, ali odan. I spreman je za tebe da skoči vatru. Znam. Hoću. Vladan se uskoro povlači iz posla. Već mi je prepustio Dunav. Vladan? Da. I ti njemu veruješ? Da će tebi prepustiti poslove. Nekome kao ti. Ne razumem šta... Nije moje da ti otvorem oči. Pitaj Beru. Zašto? Pa tebe ne može da slaže. Pričaj sa njom. Pa onda vidi kome treba da veruješ. Nemam baš mnogo vremena, Nikola, kaži. Kad ćeš da počneš da razgovaraš? Evo, počela sam. Ne tako. Šta hoćeš od mene? Šta se desilo? Sa čim? Sa tobom. Vidi, Nikola, ako je ovo sad neki razgovor u vezi sa nama... Ne. Pričamo istrasi. Ne smeš da me isključiš. A ovo je, dakle, profesionalni razgovor. Nisam razumela, tim bolje. Ja sa istragom više nemam nikakve veze, tako da ja smem šta god hoću. Što ovo radiš? Zato što ja uvek radim ono što je najpametnije. Pametnije za koga? Mnogo me pitaš. Hoću da pomognem. Ako stvarno hoćeš da mi pomogneš, a i sebi, nemoj više ništa da me pitaš, okej? Okay? Istraga više nije u mojim rukama i to je moja odluka. Ne verujem ti. Nemoj više da me zoveš. Okej? Ciga je zvao. Šta je rekao? Da pozdraviš Ćaleta. Rekla sam mu da je zakasnio. Organizuje novi sastanak sa Jovićem. Da mi još jednom odula. Povešćemo i Cigu. Sam dole u garaži i volio bih da porazgovaramo.
Evo, silazim. Ja ne znam kakve gluposti vam je Nestorovićka napričala, ja sam u Signi zaposlena kod vaše sestre. Molim vas, uđite. Stani ovde. Dođu po mene za pola sata. Simonoviću, bogati, pa otkud ti ovde? Kako je Žižiću? Penzija? Penzija, paprika, pajvar. Snalazim se. A vidim da ti sinovi rade za Mirčeva. Nije bilo posla, pa ih uzeo. Šta ćeš da popiješ? Ne mogu ništa, hvala. Moraš nešto. Ovo je domaćinska kuća. Simonović je hteo da otpusti Lidiju zato što je mislio da ona radi za tužilaštvo. Pa ja ne znam šta bi vaša prijateljica pomislila kad bi shvatila da za tužilaštvo radite vi. Ja ne sarađujem sa tužilaštvom, već sam vam to rekla. Kad smo pričali u Signi posle Kerkezovog ubistva, pitao sam vas da li znate nešto o Sabanti. Ja ne znam kakve veze mogu da imam sa Sabantom, ja sam tad bila dete. Dvoje ljudi je ubijeno. Ja vas molim ako znate bilo šta, ali bilo šta. Da mi pomognete. Vladan misli da Mirčev organizuje ubistvo i otići će da ga nađe. Sve što znam. Koliko dugo ti sinovi rade za Dušana? Pa ima već... Dugo su sa njim. Treba nešto... Razgovaram sa njim. Da mogu da ga nađem. Što me ne nazoveš? Stari ste prijatelji. Znaš kako? Voleo bih malo da ga iznenadim. Nije Žižić, više isti. Mala penzija. Živri. I obezbedio sam ti prevoz. Sad ćeš da vidiš Mirčeva. Moji sinovi. Aha, dobro. Dobro, neće će me.
Hajde. A, tebi mora da je baš prigustilo kad si sam došao ovdje. Ti me bar znaš. Važne stvari volim da obavljam sam. Da. No, nije baš uvijek pametno. Moguće. Kasno mi je sad da menjam navike. Ne vidiš, za mene nikad nije kasno. Pogotovo kad je život u pitanju. Vidim da ti se zdravlje naglo poboljšalo. Medicina. Čuda čini. Kažu, hoćeš da me iznenadiš. Ajde. Iznenadi me. Dušane, ja tebe, ko što znaš, ne diram. Nemoj ni ti mene. Istinu sa Banti znamo samo ti, Vere i ja. Ako ćutimo, niko nam ne može ništa. Ja ćutim, Vladane. Šta drugo radim? Čini mi se da si počeo da se obezbeđuješ. Da sklanjaš dokaze. Ako pokušaš mene da ukloniš, moraš da znaš da će svi saznati sve. Šta će znati? Ajde, Dušane, dosta za jebancije. Sve sam rekao Veri. Zna da si ubio i Ilića i Kerkesa. Takneš li me? Vera će razglasiti svima. Vera. Nemam ja ništa sa ubistvom Ilića i Kerkesa. Ništa. Ti stvarno da znaš ko sve ovo radi? Pa ja sam se pravio bolestan da bi Vera to videla. Jesi ti praviš blese? Imaš neki dogovor sa njom, a? Nemam sad vremena na to, mislim, ajde, vodi. Mislim samo na sebe. Vidiš onaj prvi džak? E, on je tvoj. Sine. Znaš ko sam ja? Znam, znam. Ajde, klikni dole. Kad me ubiješ, šta ćeš da radiš? Si razmišljao? Klekni dole, bre! Dobro. Baci oružje. Baci oružje. Polako, polako. Nikola, Nikola. Pusti dečka. Nemoj da pucaš. Sine. Hajde, idi.
Idi slobodno, neće opuca. Idi, sire, idi. Idi kad kažem... Beži! Budi tu. Nije da merkam tvoju kancelariju. Naći ću ja sebi nešto skromnije. Vera stoji za sve. Ona sve uradi. Ona je... poručila ubistvo Ilića. Kerkeza. Danas je ubila i Mirčeva. Zašto bi to Vera radila? To nema nikakvog smisla. Nema. Ali Mirče mi je rekao sve pred smrt i sve se uklapa. Sad ćeš da odeš kod nje. Uzet ćeš sve papire u sobandi, svaki papir. I donećeš me ovde. A... šta ćemo s njom? Ništa. Nemoj da je diraš. Vera nije mogla ovo sama da radi, neko je pomaže. Moram da saznam ko. A ja ću poslije dobro im razgovor s njom. Izvoli, dušo. Volela bih da si došao samo zbog toga. Bio sam kod Ostojića. Pa zašto, pobogu? Hteo sam da vidim šta ima da mi kaže. Ko ti to organizovao? On me zvao. Zna tvoj otac za to. Slušaj, Bojane, Ostojić je veliko zlo.
On krivi Vladana zato što je u zatvoru i hoće da ga uništi. Ne treba da ga slušaš. Kao da čujem Vladana. Ako se Vladan i ja u nečemu slažemo, znači ja treba da nam veruješ. Teo sam nešto jako važno te pitam. Pitaj. Je li Vladan moj otac? Popuku Bojane. Reci mi iskreno, molim. Šta god odgovorila, dobro je, samo nek bude iskreno. Naravno da ti je otac. Sve u redu. Poslao me Vladan po papiru iz Zabanda. Znači, shvatio je. Trebalo mu je dosta vremena. Tu je sve? Sve. Šta je radio Bojan kod tebe? Šta te briga? Došao je da popije kakao. Da popije kakao? Da. Ako imaš nešto da mi kažeš, reci mi. Nemoj ništa da mi radiš iza leđa. Došao je da me vidi, ali to u redu. Nemoj da mešaš Bojana u to. Znači, ti sve ovo radiš zbog Bojana. Hoćeš da preuzmeš Sigmu da bi njega zaštitila. Radi šta ti kaže. Nisi ti ovde da bi razmišljao. Idi. Ovo što smo ti i ja počeli, završit ćemo. Dobit ćeš svoj deo. Dobro, Vera. Vidimo se. Thank you.
Moj dom je jutro na istoku, iz njega sunce sva. Moja sad blista u noći kao dan, moj dom je tužan san. Samo ljubav je istina, znaj.